gradu Nišu postoji 56 osnovnih i srednjih škola, od toga su dve, može se reći, inkluzivne škole. Škola za osnovno i srednje obrazovanje Carica Jelena i škola sa domom učenika Bubanj. U tim školama se obrazuju deca sa smetnjama u razvoju. Naravno, one su vrlo specifične i jedna i druga na svoj način i za grad Niš veoma važne. Važne su iz razloga što je svako dete važan integrativni faktor svake lokalne zajednice i nama je osim obrazovanja bitna i njihova pozitivna integracija, odnosno njihovo socijalno uključenje. Grad Niš zaista mnogo investira u ove dve škole i tek će investirati na različite načine, a negde nam je i cilj da ih u izvestnom smislu i objedinimo. Mi smo obrazovali i interresornu komisiju koja se bavi upravo ovom decom i upisom i pomaže roditeljima, dakle, ove dece koji puno puta možda ne znaju na koji način da prevaziću probleme sa kojima se suočavaju pri upisu deca u školu. A zaista kao lokalna samouprava smatram da smo, neću reći vodeći, ali negde u vrhu kada je reč o Srbiji i uopšte u ovom načinu rada. Evo nas u Nišu, u školi za osnovno i srednje obrazovanje Carica Jelena. Misija škole se sastoji u tome da bude obrazovna ustanova u kojoj će se ostvariti najviši kvalitet obrazovanja i vaspitanja dece i učenika sa smetnjama u razvoju i invaliditetom i to po najvišim standardima struke i nauke. Škola u kojoj će svi učenici biti prihvaćeni, sigurni, ostvareni i zadovoljni. Pa da pogledamo. Škola za osnovno i srednje obrazovanje Carica Jelena ima veoma dugu tradiciju. Njeni početci se vezuju za školsku 1967-68. Godinu, kada je postojala u okviru jedne osnovne škole ovde u gradu Nišu i tada je bila namenjena samo obrazovanju, osnovnom obrazovanju dece sa posebnim potrebama. Tada se škola zvala 14. oktobar. Svi naši učenici su deca sa posebnim potrebama. Postoje deca koja imaju mentalne smetnje, deca sa autizmom, sa Downovim sindromom i naravno deca koja imaju višestruke smetnje u razvoju. Škola danas ima 25 odeljenja, od toga 11 u osnovnom obrazovanju, 11 u srednjem obrazovanju i 3 odeljenja u okviru predškolskog programa. Što se tiče osnovnog obrazovanja, unazad jedno 10 godina škola radi po redovnom planu i programu koji se primenjuje i u redovnim osnovnim školama, s tim što je razlika kod nas, naša deca sva uče po individualnom obrazovnom planu 2. To podrazumeva da za svako dete se pravi individualni plan rada. Takođe, u okviru osnovnog obrazovanja imamo i kućnu nastavu koju organizujemo za decu koja nisu u mogućnosti da svakodnevno dolaze u školu, upravo zbog svojih bolesti. Mašo, Zlato, ajde pogledaj učiteljicu i kaži mi koje slovo sada pišeš. Kako se... Nja. Nja, tako je, mila, jeste. A šta, koje smo slovo prethodno radili? Koje smo radili juče slovo? To je slovo... Lja. L, Zlato, bravo. I šta smo plisali? L. Lja. Dalje. I. I. L. La. A. Ono što je karakteristično za našu školu je da većini naših učenika je potreban logopedski tretman zbog govorojezičkih poremećaja. Tu su uglavnom zastupljene sve logopedske dijagnoze, znači od alalije, razvojne disfazije, dislalije, poremećaje čitanja i pisanja, jedino nemamo mucanje. Tretmanom su obuhvaćena deca od 1. do 8. razreda, s tim što je akcenat na nižim razredima, što ranijem uzrastu.
Rekla bih da je specijalna edukacija za mene način promišljanja uopšte obrazovanja i metoda rada i nekih novih tehnika. Pre svega, ako biste nekoga pitali kako to sada deca sa nekim smetnjama u razvoju mogu da usvajaju strani jezika, da pritom, recimo, najveći broj njih ne vlada uopšte latinicom, a kamoli da može da čita ili da koristi neke standardne udžbenike ili materijale za rad, to bi onda delovalo kao da je nemoguće ostvariti uopšte nastavu stranog jezika. Međutim, kada počnete da radite ovaj posao, opet se pozovete na to, da kažem, da ste razumeli da je specijalna edukacija zaista malo drugačiji i dublji način promišljanja, onda dolazite svakako, bar u mom slučaju, do toga da to i nije tako težak posao. Oslanjamo se najviše na vizuelne materijale, kartice koje možemo da nabavimo ili ih pravimo sami. Na ovom času ste mogli da vidite da je Petar, koji se inače teže fokusira na jednu stvar, u stvari sve vreme dok prati čas ruskog jezika, on ispod stola zapravo ovom kockicom zadovoljava svoju potrebu da radi više stvari istovremeno. Jana, ti ljubiš školu? A o čemu smo mi danas govorili na času ruskog jezika? A djevačka i ma? Malčiki. Malčiki i? I djevački, da. Mi na etam uroke govorili a malčikam i devačkam. A ti, što ti, malčik ili djevačka? Djevačka. Kaži lepo, ja djevačka. Ja djevačka. A Petar? Malčiki. Čas srpskog jezika i književnosti u ovoj školi je zanimljiv. Zato što imamo razne profile dece. Naprimer, sa Dušanom radim slova, crtam sa Petrom isto, Lazom i s njim crtam, pevam. Nekad i glumimo, puštam im na projektoru razne prezentacije, jer smatram da oni tako mogu bolje da nauče, kvalitetnije. Pričamo i o životnim nekim problemima. Treba da se oni spreme za život. Ja se zovem Mateja Đorđević. Dobro, Mateja, od kada si u ovoj školi i šta ti se ovde dopada? Od septembra sam u ovoj školi i dopadaju mi se drugari, sa svima se slažem i nastavnici su predobri i više. A koji predmet najviše voliš? Najviše volim fiziku, srpski, matematiku i svi predmeti u stvari. Ja sam Petar Đorđević. Dobro. I? Ja živim, ovo je mnogo dobra škola, svi ljudi ovde, moj drug Mate, moj drug Andrija, Dule, svi moji drugari ovde u školi, Jovan, pa Lazar, pa svi drugari, ovo je, imamo mnogo časovi ovde. Dobro, a šta si mi rekao, šta voliš da, u kom naučniku najviše voliš da? Pa od Nikoli Tesli. A znaš što? Zato što je izmislio struju, da ne bi, bez njega ne bi imali struje, ne bi imali frižider, ne bi imali televizor, kompjuter, telefon, ne bi imali ništa. A čime bi volao da se baviš kad izađeš iz škole? Farmer. Zato što je to mnogo dobar posao, ja taj posao volim. Pa od malena sam volao, ja živim u Donjoj Brežni, to je jedno nasilje, uvek tu idem autobusom. Šta farmer da? Pa, kopa njivu, ograđuje zemlju i hrane životinje. Aha, koje životinje voliš? Pa, najče volim ovce i koze i konje i... Čini mi se da svi dolazimo sa nekom vrstom predrasuda, ali zaista predrasude ne postoje i to se tek vidi kad se uđe u nastavu. Nekako prva pitanja koju sam dobijala, a kako ću da se snađem ovde, i zaista nisam imala nikakvih problema u snalaženju, zato što tolika se količina ljubavi od dece dobija, da je to prosto fascinantno. Mi smo jedina škola ovog tipa koja učestvuje u obogaćenom jednosmjenskom radu.
To znači da defektolozi i nastavnici ostaju sa učenicima posle škole, oni rade sa tom decom i pružaju im podršku u učenju i uče, ali uče sa njima na jedan malo drugačiji način, da im bude zanimljivije, bude kreativnije i da im bude zabav. Da me hoće, da me hoće, dobra ti njima, da me hoće, da me hoće, dobra. Ja sam majka Milošević Ilije. Jako sam zadovoljna sa radom i njegovim napretkom koji smo ostvarili. Ovo je znači već treća godina kako on ide u ovoj školi. Jako imamo lepu saradnju i sa učiteljicom. I on se lako privikao, navikao sa drugarima, s drugaricama. Jako lepo sarađuje. Mi smo uspjeli uz pomoć naše učiteljice. Najbolje ono što smo mogli izvučemo iz njega je to što je on postao jedno normalno dete ovdje u ovoj školi. Moj sin Smiković Luka od prvog razreda ide u ovu školu specijalnu. I ja sam zadovoljna znači, radom, počev od učiteljice, nastavnika. Fino sarađujemo. Ono što može iz deteta da se izvuče do sada, sam zadovoljna koliko se izvuklo, koliko napreduje. Tiče srednjeg obrazovanja, obrazovne profile koje imamo u školi imamo već dugi niz godina, a to su bravar, konfekcijski šivač, ručni tkač i frizer. U srednjem obrazovanju radimo po planu i programu koji je namenjen za lako ometenu decu u razvoju i prilikom upisa u srednju školu veoma vodimo računa da ispoštujemo želje učenika. Međutim, i naša stručna služba također vrši testiranje dece i usmerava ih koji bi obrazovni profil za njih bio najbolji. I pri svemu tome vodimo računa da dete zaista bude osposobljeno da se bavi tim zanimanjem, jer najvažnije je da kada deca odu iz naše škole u stvari budu samostalna i da umeju da rade to zašto su se obrazovali, jer većina đaka u stvari ima uvek nekog staratelja i nekog ko mora da brine o njima. Ovde u mašinskoj radionici izvodi se praktična nastava u obrazovnom profilu bravar. Deca su poslušna, trude se izuzetno, marljiva su, što uvek pitaju ako im nešto nije jasno. Ponovimo vežbe više puta. Kod nas je praktična nastava zastupljena 18 časova nedeljne norme i oni su u mogućnosti stvarno da izuče zanat u odnosu na redovne škole. Reci mi kako se zoveš? Jovana Zoroš. A ti? Kisijan Osinović. Dobro, od kada ste u ovoj školi? Ajde ti prvo, Jovana. Ja sam ovde još prošle godine. Dobro, a došao si odakle iz? Iz Bosne i Hercegovine. Dobro, šta ti se sviđa ovde u školi? Sve. Sve mi se sviđa da radim i da sve. Pa sve isto. Volim da radim. Voliš da radiš? A što najviše voliš da radiš? Za pucanje. Dobro, a inače si mašin bravar, je tako? Da. Dobro. Je li imaš neku ideju šta ćeš raditi kasnije, kad završiš školu? Da. Zaposlit ćeš se negde? Da. Veoma prijetnom i pre svega bezbednom okruženju obučavamo učenike sa smetnjima u razvoju u obrazovnom profilu ručni tkač. Pre svega moram da kažem da je ovo zanimanje najpodesnije za naše učenike zbog toga što se sve operacije izvode u sedećem položaju, nije preterano naporno. I veoma je podesno za učenike sa lokomotornim smetnjama. Ja se zovem Matila Komaromi, treća sam godina. Upisao sam ručni tkač. Šta najviše voliš da tkaš? Šta je onako neki tvoj proizvod? Moj proizvod je šal, torbice. Volim da dolazim u ovu školu, ovde se osjećam prihvaćeno, volim drugare, volim nastavnike. Ja sam Daniel. A ti? Jacqueline Shine.
Aha, koji ste razred? Druga godina. Dobro. Ajde, Danijela, reci mi, šta si ti lepo napravio? Ja trenutno radim na jednom šalu za svoju simpatiju. Da, tako smo se... Simpatija ovde iz škole? Da. Baš lepo. Jeste. A ti, Žaklina, šta ti radiš? Ja trenutno sad radim ovako, na rampu. A ono sam pravila torbiće, torbiće pravim. Aha. A reci mi, šta planirate dalje? Šta ćete da pravite za novu godinu, na primjer? Jelku. Za novu godinu. Ja planiram da radim, ne znam, mislim da je neki šal u pitanju sa mojim slovom i slovom moje simpatije. Kad upoznate ovu decu, onda prosto shvatite koliko neki njihov nedostatak je zapravo jedan veliki plus na nekoj drugoj strani. Pre svega njihovo veliko srce, koje vam nesebično pružuju svakog dana, a svako od nas isto tako odgovori, verite. Ja sam Dusan Cvetko i ja ovaj mnogo da radim ovde. I ovaj da radim nauke, da pravim tobice, da pravim šal i da kajem. Reci mi kako se zoveš? Milica. A ti? Ja Milica. Dve Milice. A recite mi koji ste razred i zašto vam se baš sviđa ovo što sad učite? Pa zato što hoćemo da završimo školu, da budemo, da naučimo, da budemo frizerke. Frizerke. A koji ste razred? Druga godina. I koju frizuru najviše volite da pravite? Da planiramo da kikice, frizure. Platenice. Zbog online nastave malo su skraćeni za tu praktičnu nastavu, pa sada malo slabije rade. Inače, ranih godina, kad smo redovno išli prva, druga, treća godina, mnogo smo bolje rezultate postizali. I evo, recimo, sad je koleginica mene šišala, tad su me i deca šišala, bojila mi kosu, finirala me, znaju dosta toga da do treće godine, kod njih je malo usporeno to sazrevanje, ali do treće godine dosta toga nauče. Većina dece uspe da nauči krojački zanat i da budu kasnije, kada završe školu, dobri radnici u fabrikama. Pokaži bluzu. To je on sam uradio. Sam uradio. Pokaži kako si sašio bluzu. Jesmo. Si to sebe častio za rođendan? Za rođendan. 19. Kod 19 godina. Nastojimo najpre da zbog problema koje oni imaju u tom pripremnom delu časa, odnosno uvodnom, radimo što više vežbica koje su dobre za deformitete kičmenog stuba. U kabinetu za korektivno vežbanje imamo traku za trčanje, dve bicikle, trambolinu koju obično koriste deca mlađeg uzrasta. Sve te sprave služe za bolju fizičku kondiciju, čak ta traka za trčanje tu nju mogu da koriste zbog ručkica koje ima sa strane i učenici koji se slabije kreću. Na časovima matematike i na ostalim časovima koristimo interaktivnu tablu, tako da je učenicima znatno olakšano praćenje nastave i zaista su rezultati izvanredni. Naravno, fokus je uvek primena stečenog znanja u praktične svrhe, pa tako recimo pravimo saradničke časove matematike i časove praktične nastave gde učenici primenom recimo Talesove teoreme otvaraju proreze na radnoj bluzi, odnosno bez merenja znaju da utvrde tačan raspored proreza na radnim mantilima. Radi se o kabinetu dvostruke namene, namenjenje nastavi tehnike i tehnologije i matematike, pošto ja ta dva predmeta kao defektolog predajem. A ovde smo imali prvu mrežu, sve umrežene računare u školi. Deca obožavaju ovaj predmet i ovaj čas. Ja imam sklonosti da nastavu prilagodim dečijim potrebama i dečijim mogućnostima i posle 35 godina vi tačno imate onaj osjećaj za
dečije interesovanje i dečju potrebu, tako da deci je interesantno. Igramo šah, pravimo turnire šahovske ovde. Mateja, ja sam već čula da si ti najbolji đak. Hoćeš da mi kažeš kako ti se dopada u školi? Lepo u školu. Volim da pišem na tehničku. Šta imaš neki hobi? Da crtam. Crtam odlično. Biti neki modni kreator kad završiš školu? Ne, bit ću frizer. Frizer? Voliš da praviš i frizure, tako. A koju frizuru najviše voliš? Da vežem ovde. Punđu. Sahranite police, ja sam došao sad. Majka mi je podala kuću, nažalost. Znao sam da je bio, sam imao ocu, tatu sam dobio, imam istinu, da se otvorim. Otvorim dušu i da odvojim, to setim. Evo mu po portu, mislim, porta mi je bliža. Koga najviše? Ja volim tehničku klasu. Ovo je jedna vrlo interesantna ličnost. On je ovde od prvog razreda, od trenutka kad su mu umrli i otac i majka. Inače, za njega su vrezane mnoge anegdote. Jedna od najinteresantnijih je da kad smo mu kupili mobilni, to je izašlo na internet. I kontaktirali su nas ljudi iz Crvene zvezde jer je bio u zvezdinom dresu. I organizujemo mi avgusta jednog susret sa celom ekipom Crvene zvezde na zvezdinom stadionu. Odemo mi tamo lepo, sačeka nas devojka iz marketinga, jako lepa devojka naravno. I Bog i njoj prilazi mrtav, hladan, unosi se u lice, kaže: ja ništa lepše u životu nisam video, jel imaš ti neku sestru za mene? Radim najviše na socijalizaciji, osamostaljivanju učenika za samostalne životne aktivnosti, najviše kroz radionice, to najviše prija našoj deci, znači sa roditeljima, takođe savetodavni konsultativni rad. Cilj je da deca shvate da ništa nije Bogom dano, da se ne može izmeniti, promeniti, i tako i gledamo na naše učenike, da nije ništa bolest, nego je stanje u kome se nalaze i koje može da se zadrži na nekom nivou ili da se unaprede neki segmenti tog stanja i da se pomogne detetu i porodici. Ja sam zvanični hranitelj mom sestriću Momiru Vidakoviću. Već smo 11 godina u ovoj školi i da nam je stvarno mnogo pomogla tokom razvoja, njegovog razvoja, ali i mog ličnog razvoja, da se sa njim bolje uklopimo i da sad nemamo uopšte nikakve problema. Porodica koja ima dete sa smetnjama u razvoju je posebna porodica. Teško je, nećemo da se lažemo, teško je, jako, ali opet nadamo se da ćemo nekako da izguramo to. Ja kao medicinski radnik ove škole gledam na to da sa njima budem kao drug. Možda ne bi trebalo, ali gledam budem kao drug, da i oni mi se dosta mi se ispovedaju, mi se dele tajne sa mnom. Mi smo radnici u specijalnim uslovima, znači mi smo adaptirani na to, specijalizovani smo za to, obavešteni smo o našem poslu, tako da mi smo spremni za taj posao i nije naporan, ali je odgovoran, zato što su to deca u pitanju, oni ponekad ne znaju da kažu šta im treba, kad im treba i kako im treba. Mi, što smo duže sa njima, mi više upoznajemo njih i njihove potrebe. Kako si učila? Pobravo. Mi decu ne doživljavamo kao učenike, mi bukvalno sa njima gradimo odnos kao da smo porodica, oni u nas imaju beskrajno poverenje, uvek smo spremni da im pomognemo. Što je najvažnije, oni mnogo više od obrazovanja u školi dobijaju mnogo veću količinu ljubavi, što je njima najvažnije. Njima je najvažnija ljubav, pažnja i razumevanje. Srećna sam kad vidim na kraju svake godine da smo izveli jednu novu generaciju koja je sposobna da sama živi i radi. Evo jedne poruke koju nam je poslala učnica prošle godine u ovoj teškoj godini koja je iza nas. I kaže: hvala vam svima na velikoj sreći, brizi, posvećenosti, veselju, toplini za svaki naš osmeh i vašu lepu reč.
Hvala vam za sve divne trenutke provedene u školi. Vaš učenik generacije Mina Anastasa. Presrećna sam jer smo uspeli da ih sve osposobimo za život i rad. Bila je to škola za osnovno i srednje obrazovanje Carica Jelena u Nišu. Vizija škole je da bude relevantna ustanova u gradu i okrugu za obrazovanje i vaspitanje dece i učenika sa smetnjama u razvoju i invaliditetom. Škola koja će se u budućnosti sve više modernizovati i prihvatati evropski okvir obrazovanja. Doviđenja.